Gospodine Dinčiću, ova akcija komunalca, koliko je vama značajna sad? Ma, meni je značajno. Hvala Bogu da mi je značajno. Ali kako ću zimu ja ovde da prođem? Šta vam sve nedostaje? Pa nedostaje kreveti. Kreveti spavamo na dušek. Dušek koji je star 4 godine. Od kad smo poslednji put razgovarali sa vama, jesu li se javljali ljudi da pomognu i koje sve dolazi? Dolazili su ljudi koji su donosili garderobu, stvari za decu, neku hranicu su donosili. Ono najvažnije još uvijek nije rešeno. Ne, nije. Najvažnije što je, nije. Ja sam pročitao u komentarima neko tamo za Ugnjilen. Ja bih voleo Ugnjilen, bolje Ugnjilen nego ovde. Jer ja se svaki imam jedan plašmir, ja imam 3 malensku decu. Idu tamo, dede Božiću padnu u reku, gde je reka blizu. A ja ne mogu, ja sam bolestan. Bolestan, ne, meni su mi vene sečene, možda ni udar sam imao, infleks sam imao. Ostaje poziv da svi ljudi dobre volje koji mogu da pomognu, da dođu. Evo sada će se ovaj prostor raščistiti, ali još mnogo toga nedostaje, jel tako? Nedostaje, jer zima ide. Ide zima, evo juče kiša koliko je padala, ovde je sve voda bilo. I unutra voda ulazi.